Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, David McAllister, večeras će se u Beogradu sresti sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. McAllister dolazi u Beograd kako bi čuo komentari i mišljenje Srbije na nacrt rezolucije o napretku na evropskom putu. Tim povodom, gošća Dnevnika i ministarka za evrointegracije Jadranka Joksimović. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala na poziv. U Dnevnik. Dakle, stiže David McAllister, izvestilac Evropskog parlamenta, da čuje mišljenje i komentare Srbije na ovu rezoluciju, nacrt rezolucije. Pa šta ćete mu vi reći? Šta mislite? Kakva je ta rezolucija? Pa, znate kako, to je jedna redovna poseta Davida McAllistera koji jeste ne samo izvestilac za Srbiju, on je i predsednik spoljnopolitičkog komiteta Evropskog parlamenta, vrlo značajna i važna funkcija, i oni sada u Evropskom parlamentu na osnovu izveštaja o napretku Srbije iz aprila meseca pripremaju rezoluciju o tome, ali rezolucija evropskih poslanika više nosi, političkih komentara i političkih ocena o tome kako se sprovode reforme u Srbiji, kako ide evropski put Srbije i tako dalje. Prema tome, McAllister dolazi da čuje i našu stranu, da te neke predloge amandmana koje su evropski poslanici već dali na tekst rezolucije, ta rezolucija inače treba da se usvoji u novembru otprilike ove godine, da čuje naše mišljenje i mislim da je jako dobro... 9. oktobra spoljnopolitički odbor da je usvaja. Spoljnopolitički odbor usvaja, onda ide to na plenarnu sednicu na usvajanje i tako dalje. Međutim, ono što je važno, to je da McAllister pokazuje, i to je vrlo i korisno i korektno sa njegove strane, da hoće da čuje i sa naše strane šta je umeđu vremenu urađeno, a mnogi od evropskih poslanika koji su podnosili amandmane zapravo nisu ni pratili šta smo umeđu vremenu usvajali od zakona, kakav je bio proces, recimo, oko ustavnih amandmana na izmene u oblasti pravosuđa, koje smo još zakone doneli i tako dalje. A to su neke stalno od zamerki koje se pojavljuju, tako da mi smo ga već informisali, ali ćemo ga dodatno informisati i predsednik večeras, sutra ću ga i ja videti. Tako da mislim da je to važno i mi stalno radimo svoj posao. Naše je da izveštavamo, naše je da naravno govorimo i promovišemo ono što Srbija radi. Evropski poslanici, samo da naši građani bukvalno u minut razumeju, Evropski parlament je zapravo institucija koja pored nekog procesa saodlučivanja sa drugim institucijama je zapravo najveći debatni forum u Evropi. I tu se čuju najrazličitija mišljenja i u Evropskom parlamentu se zapravo kreira javno mnjenje koje je onda posle se širi i kroz druge članice Evropske unije. Tamo su, partije od ekstremne desnice, nekog umerenog desnog centra, levice, ekstremne levice, socijaldemokrata. Prema tome, da se ne zbunimo, nisu to neki, zvanični stavovi Evropske komisije. Da, ali pohvale se uglavnom odnose na napredak u ekonomiji, reformu javne uprave, odnos prema migratskoj krizi i stalni angažman u vezi sa Kosovom. Je, pa to su onako, već uobičajilo se da su to neke teme gde uvek imamo pohvala. Uvek su neke kritike bile vezane za upravo ovo što smo malo prepomenuli, ali evo i tu ima konkretnog napretka. Pa evo i medijska strategija započet je jedan novi proces, inkluzivan vrlo uz posredništvo i učešće i OEBS misije u Srbiji, tako da svuda tu ima nekog napretka. Mi ćemo o tome obavestiti. Interesantno je možda da je najveći broj amandmana zapravo došao od poslanika iz Hrvatske i Slovenije. Šta nam to govori? Pa dobro, znate, to govori da su komšije zainteresovane za evropski put Srbije, ali ima tu dosta i nekih amandmana nekih od naših komšija iz Evropskog parlamenta, koji su čak i neke bilateralne stvari nastojali da u rezoluciju uključe. Pa sad ja ne verujem da će svi ti amandmani proći, jer to tek ide na proces usaglašavanja, ali svakako očekujem jednu izbalansiranu, dobru i uglavnom pozitivnu, prevashodno pozitivnu rezoluciju koja bi trebalo da bude u novembru usvojena u Evropskom parlamentu. I u toj rezoluciji Srbija se takođe opet poziva da uskladi svoju spoljnu i bezbednosnu politiku. To se odnosi takođe i na njenu politiku prema Rusiji, njene odnose prema Rusiji. Ali znate što je to interesantno? I to je nekako uvek isto. Ima li nešto novo u ovoj rezoluciji u odnosu na prethodne rezolucije? Evo, to me zanima. Pa ne bih ništa posebno istakla. Evo, recimo, ja sam lično, pošto ja uvek čitam te lično sve amandmane i tako dalje, pa mi je bila formulacija malo zanimljiva. Znate, hitno se pozivamo da progresivno usklađujemo. Ubrzano da progresivno, ali u svakom slučaju naša obaveza jeste da do punopravnog članstva uskladimo u potpunosti zajedničku spoljnu i bezbednostnu politiku. Postoje očekivanja pojedinih država članica i mi smo toga svesni, ali to ne može da bude neki formalni uslov, jer znate, evropske integracije su zapravo stvar, pored političkog okvira koji je najteži, i stvar nekih procedura. Ako hoćete da budete
budete relevantni, pa morate da poštujete sobstvene procedure. A takođe se traži i da Srbija uskladi svoj vizni režim sa Unijom. Da li se tu čitaju ove primedbe u vezi sa bezviznim režimom sa Iranom? Da, to se uglavnom odnosi na taj deo, ali ja moram da kažem da smo mi od početka svesni zabrinutosti pojedinih država i mi zajednički, posebno recimo i sa nemačkom policijom i sa Frontexom. Evo, nedavno smo potpisali ovaj sporazum sa komesarom Avramopoulosom, kolega Stefanović je potpisao. Mislim, to su stvari koje pokazuju našu odgovornost i prema sebi i prema drugima. A naravno, naši razlozi za neki vizni režim su opet naše pravo, naših političkih i ekonomskih interesa, ali svakako da ne budemo neodgovorni, već da pratimo i neku... Što očekujete kada je u pitanju Kosovo? David McAllister nedavno je izjavio da se Evropska unija, da će podržati praktično svako ono rešenje o kome se budu dogovorile dve strane, dakle i Beograd i Priština. Drago mi je da ste to primetili i vi ste se toga setili. Jeste McAllister i Šoltes kao izvestilac za Kosovo su zapravo zajednički dali jednu, mislim, oni su retki zvaničnici, da kažem, evropske institucije koji su rekli otvoreno da treba podržati svako rešenje do koje dve strane u nekim razgovorima dođu. Naravno, nije se prejudiciralo šta bi to značilo, ali mislim da je i to bila jedna ipak pozitivna poruka. Mislim da je to posledica toga što je McAllister često i ovde i u regionu. Već, znate, kad sedite negde u Briselu i u nekoj od zemalja članica i čitate samo izveštaje, vi ne možete da poznajete situaciju i tako. Uglavnom onda dobijemo taj neki govor, da kažem, birokratski koji uglavnom poziva dve strane i tako dalje. Ali oni koji su ovde, koji poznaju već region i koji vide koliko je Srbija uložila u proces i dijaloga i pomirenja, a koliko, da kažem, na neadekvatan način se neki drugi u regionu ponašaju, mislim da je onda zaista dobro da imamo redovne kontakte, jer to su ljudi koji kreiraju javno mnjenje u Evropskoj uniji. I još samo za kraj, dakle, tri poglavlja, čini se da ste rekli da očekujem. Pa evo, mi smo pripremili pet, tako evo, i mislim i šesto da smo već transevropski. Ne bude više dva po dva. Da, pa ja se nadam da ovog puta neće, zato što elemenata za napredak zaista ima, Srbija je puno radila, ali evo, da vam kažem još jednu stvar, juče sam rekla, mnogo je onih koji ne bi voleli da Srbija napreduje i koji ne žele napredak Srbije, ali ja sam to rekla i ponavljam, loša vest za njih, mi ne odustajemo. Hvala vam na razgovor, ovim ćemo završiti razgovor. Hvala.